Veliki broj tih sadnica će biti, eto opet da pomenemo, otvoreni bazen, znači na tom velikom prostoru, u tim zelenim površinama, negde oko, pa mislim 250 sadnica će biti na tom potezu oko bazena. I mislim da će to izgledati lepo i ja sam stvarno srećan i stvarno se radujem, jeste veliki posao pred nama, ali lepo je zasaditi 950 stabala, pluća grada, vi tako to kažete, jel? I ajde da to posle samo poštujemo, da negujemo i da ostavimo pokolenjima iza nas. Jedan veći deo, negde oko 200 sadnica, mislim da će se saditi uz reku Niša, uzvodno gore prema gde ona ide naviše do Ržane i naviše. Tako da ćemo i tu malo obogatiti. Oko kompenzacionog jezera ćemo kompenzacionog bazena ćemo zameniti ono što je, što nije zaživelo. I eto, to je to.